Dobroveče, Ćirilica. Propale su sve politike tokom poslednjih decenija. Sve u što smo verovali nije ispalo tako kako smo zamišljali. Mi posle 5. oktobra imali smo jednu koncepciju da, eto, mi smo kasno krenuli u tranziciju, poslednji u Evropi, i mi ćemo sve one greške koje su razne istočnoevropske zemlje napravile, mi ćemo te greške da ispravimo. Dok pokrpimo rupe, doće te malo strane donacije, onda će doći u Beograd multinacionalne kompanije. Evo, Novi Beograd je počeo da se gradi kao novi Manhattan i tu će biti centrale multinacionalnih kompanija za region. I naši lideri su govorili da su lideri u regionu. Bilo im je malo ova siromašna Srbija, nego su oni veliki lideri. I normalno da se to završilo tako kako se završilo. Šta smo mi pogrešili u projektovanju ili u realizaciji? Vrlo jednostavna stvar. Znači, tačno je da je Novi Beograd počeo da se razvija kao jedan novi finansijski centar regiona čak. Tačno je da je 2002. i 2003. da su centrale velikih firmi iz Beča, iz Budimpešte, iz Zagreba, iz Bukurešta i Sofije dolazile u Niš. Regionalno sedište CIE je došlo u Niš, pardon, u Srbiju. U Niš, jel? Ja, Nišlija, pa to je. Znači, pa dobro, bit će jednog dana Niš prestonica. To je 100%. Znači, sve te velike centrale regionalne velike firme su dolazile u Srbiju, Beograd naravno. Čak i CIA je imala svoje regionalno sedište, je prebacila iz Austrije ovde. Što je... A gde je bilo sedište CIA u Beogradu? Ne znam gde, pa u ambasadi naravno. Nije to važno. Važno je da su oni prepoznali da je ovo mesto koje je interesantno. Počele su velike investicije. Znači, objektivno velike investicije. Mi smo u prve 2-3 godine, znači govorim o tom vremenu vlade Zorana Đinđića, koju sam ja vodio zadnje godine dana, imali samo ozbiljne investitore. Znači, ovde je došao Philip Morris, ovde je došao British American Tobacco, ovde je došao US Steel, ovde je došao Lukoil na tenderu. Ne na međudržavnom sporazumu. Na tenderu. Da li su skoro 300 miliona evra za Beopetrol. Za Beopetrol, koji je 10 puta manji nego NIS. A ovi su posle toga prodali NIS za 450 miliona, praktično za istu cenu po kojoj su prodali ove robne kuće Beograd. A robne kuće Beograd su kanta. Znači, to su objekti koji više nisu za modernu trgovinu. A kamoli da je imalo neku drugu vrednost, a NIS je imao 600 pumpi, dve rafinerije, nalazište nafte i gasa u Vojvodini, Angolsko to, koncesije u Angoli. Mi smo prodali 130 pumpi, od kojih je Lukoil izgubio jedno 20 odmah, jer nisu imali građevinsku dozvolu. Uredno i više nikad ih nisu vratili, za 10-15% manje para. Mi smo kupili 29% italijanskog dela Telekoma, za isti nivo novca koliko su oni platili Miloševiću. Znači, to je bilo nekih 180 miliona evra. Ove vlasti pre dve godine su grčki deo... Da niste kupili to, ne bih šta imali da prodajete. Grčki deo od 20% su platili skoro 300 miliona evra. Znači, to su samo podaci koji su vrlo jasni. Prva Greenfield investicija u Srbiji je započeta i jedina velika. Za konzerve, bol pekeđa. Ali tu je jedina. Da kažete da je to neka ozbiljna koja dan danas radi. Znači, postoje dva vremena od 5. oktobra do danas. Počet, uz naravno puno grešaka, niko nije savršen, svako pravi greške i mi smo pravili greške. Ali kad se ukupno uze te prve 2-3 godine, to je ono Periklovo doba srpske demokratije i Srbije. I onome što se radilo u državi i onome što se radilo za privlačenje stranih investitora. A zašto Beograd nije postao regionalna prestonica kao što smo sanjali? Zato što su oni koji su ušli u vlast marta 2004. godine počeli da preispituju, ali da preispituju nešto što je besmisleno raditi. Znači, oni su rasterali investitore. Jedan primer. U razgovorima sa Philip Morrisom nakon što su kupili fabriku za vlasku industriju. Obično je tu ugovor na jedno 5-6 godina da se ne menjaju uslovi poslovanja u svim državama na svetu. To znači da mi ne menjamo akcize, ali da su druge strane isto i ne menjamo ni zakon o radu koji je praktično držao radnike mnogo blaže, znači nisu mogli da ih isteraju kako im padne na pamet. I tu smo se nekako našli. To je bilo ok. Oni su kupili duvansku industriju za 400 miliona
ali su u investicije i u kupovinu malih akcija potrošili još jedno pola milijarde. I to je ogromna firma. Za otpremnine radnicima koji su postali tehnološki višak, ali u dogovoru sa vlasnicima, to su ljudi u Nišu dobijali između 30 i 70 hiljada evra. Plus penziju, naravno, ako su bili pred penzijom. I bila je još jedan važan deo dogovora. Preča šverc. Da, Filip, tako, šverc ne postoji u Srbiji cigareta, to se meri, sad u Velikoj Britaniji je veći nego ovde, u Italiji da ne pričam, ali je bila još jedna priča, pošto je isti vlasnik i Filip Morisa i Krafta. A Kraft je, čak je Kraft veći deo vlasništva tog globalnog vlasnika, da Kraft dođe u Srbiju kao najveći svetski proizvođač hrane. Da počnu da ulažu ovde zbog profita, ne zato što nas vole, nego zato što ovde može da ima sirovinu, može da ima kvalitetnu radnu snagu koja će uvek biti jeftinija od radne snage u Danskoj ili Švedskoj. Kao što je radna snaga u Španiji jeftinija nego u Nemačkoj, u Grčkoj nego, ne znam, u Holandiji. I to su bili ozbiljni razgovori da oni dođu. Onda je Koštunica i njegova vlada počeli da im prete da će da promene akcize i još jednom da 5 godina niko neće dobije novu dozvolu, novu licencu za proizvodnju cigareta. Oni su počeli da ih plaše time. Na kraju, naravno, nisu smeli da to isto naprave, da izvrše te promene, ali su 3 godine potrošene u nadgornjavanju sa Filip Morisom i tim njihovim vlasnicima, umesto da smo doveli Kraft ovde, koji bi bio ozbiljna investicija. To znači investicija u proizvodnju hrane, što je budućnost 21. veka. Naša budućnost, kao Srbije, je proizvodnja hrane. Ne samo poljoprivreda. Znači, poljoprivreda proizvede sirovine. Ne nego da te sirovine postanu gotov proizvod ovde. Pa da se onda prodaju napolju. To može da uradi samo strana investicija. I sa stranim etiketama koje su svetski brendovi. Tako je, jer on već ima tržište. On već ima tržište cele Evrope, Sjedinjenih Država, Kanade, Rusije, ali kao nemački brend ili kao holandski brend, a ne kao srpski brend. I to je način kako mi možemo jedan veliki ekonomski zamak da napravimo. I to isto znači da stranci mogu da zakupe našu zemlju, jer neće da je odnesu, ili čak i da kupe. Neće da je, ako kupe, da je nose kući. Ostaje uvek ovde. Ako kupe, Filip Morris može sutra da fabriku duvana Niš odnese gde god hoće. To je njihovo vlasništvo. Ali kad kupi zemlju, to ne može da se desi. Ali, ne može ni kao sa Emiratima, da to bude međudržavni dogovor. Ne, brate, nego na tender. Da svako ko želi da kupi poljoprivredno zemljište državno, bilo da je to investitor iz Srbije ili iz regiona ili iz bilo kog dela sveta, ima iste uslove. I tad će doći ozbiljni investitori. Samo ako je procedura čista. Za javne nabavke, koje su najveći inicijator sve korupcije koje postoje ovde, postoji vrlo jednostavno rešenje. Sajt koji se zove javnenabavke.rs. Nema više hitnih nabavki da se ukinu zakonom. Nema diskreciono pravo, nema malih nabavki. Svaka nabavka mora da bude okačena na sajtu. Hitne nabavke, za hitne potrebe postoje rezerve, robne rezerve. Ako bude poplava, ako ne do Bog bude neki rat ili tako nešto, imaš robne rezerve. A ne sa tim kao, eto, nešto je hitno, kupuju se limuzine, kupuju se nameštaj, kupuju se ne znam šta sve, jer kad je hitno, onda ne mora da... Zorane, jesi mislio da ćete uspeti? Naravno, pa ne bi učestvovao u tome da nisam uspeo. Naravno da smo shvatili, kad smo ušli tamo posle 5. oktobra u vlast, realno 2001. godine, mi smo mislili da je stanje katastrofalno u ovoj srpskoj privredi. Bilo je 3 puta gore nego što smo mogli da zamislimo. I naravno da smo svesni i toga morali da idemo dalje. Kao što danas, svako ko se bavi ekonomijom, profesor to bolje zna, ali ajde, pošto političari obično treba da prvi kažu... Oni sve znaju kakvi profesori. U Kuriču, ne, oni dobri političari treba da znaju ko zna pa da pitaju. Mi smo država u bankrotu. Mi smo bankrotirali. Mi ne možemo da vraćamo kredite koje smo uzeli i koje uzimamo i dan danas. Samo niko nije dunuo još u pištaljku da kaže bankrot. Inače, ne postoji nikakav teoretski način da u narednih 15 godina mi vraćamo ono što nam dospeva kao
kao kreditne obaveze i zato se Dinkić setio Tita, pošto Tita svi vole, a znaju da je na kreditima Bildovo sežio. Tito je umro na vreme, a ovaj je dugovečar. Tito je umro na vreme. U vreme je grejš period, tako prošlo. Ali ono što moramo da uradimo, to je da se otrezimo sad, ponavljamo, lako ćemo mi da se nadgornjavamo i da se prebacujemo levica, desnica, četnici, partizani, London, Moskva. Ajde da radimo ono što radi sav normalan svet. I to bez aplauza. I to, molim vas, bez aplauza. Bolje je da tu energiju koju trošimo za lupanje rukama ili za glasan govor. Ne, ne, mi smo previše aplaudirali i tako smo propali. Sve sa aplauzim. Tako je, tako je. Svi su, mi tonemo i aplaudiramo. Kako dođe neka vlast, mi aplaudiramo, nadamo se i onda propadamo sve do bankrota. Do sledeće vlasti koje ponovo aplaudiramo. Ponovo bankrot. Znači, bez aplauza, nego... Kad će Srbija konačno bankrotirati? Srbija je država koja ne može da ispunjava svoje obaveze, je bankrot. Firma koja ne može da ispunjava svoje obaveze, da vraća kredite, da svoje obaveze prema svojim građanima ispunjava, je bankrot država. Ja se bojim da smo mi već do ovde u toj varijanti. Naravno, uvek postoji način da se izađe odatle, a to je da se emituju... Ima još nešto gore. I pokaže se da ima gore, profesore. Dođe neka vlast i kaže, mi ćemo preporoditi Srbiju, ono, saberemo račune, bankrot. I to tako uvek. Jedan moj prijatelj koji dobro imitira Broza, pa njegove govore citira, pa kaže, čuveni govor na Sutjesci, kaže, drugovi, mi smo došli na ivicu provalije, a onda smo učinili odlučujući korak napred. Tako da, šalu na stranu, ovde se, ja bar mislim, ali verovatno i nisam u pravu, da možda treba, ali to je stvar nacionalnog elite, da postavi neka ključna pitanja. Ovdje, recimo, 90% naroda misli, jer je političari su im to rekli, svi izbori tako funkcionišu, ja ću vam naći pare i ja ću vam dati. Šta ćeš lepšiti? Ima li nešto lepšiti? U redu je to. Ima, naravno. Ali ne, kad bi ti imao fundamentalno obrazovanje, i imao od malih nogu učenja da ne možeš deficit držati večno i da je deficit znači nesloboda. Nesloboda i tako dalje. Onda bi obično stanovništvo prepoznalo. Jer nama je u stvari najveći problem ako oni nađu pare. Zato što onda znači da nećemo se ništa promeniti. Srpsko društvo liči na narkomana kome roditelji pozajme pa kupe drogu. Oni njega ne odvikavaju od droge. Ne šalju ga na lečenje. Ne. Tata je pozajmio ili ministar je pozajmio da uzme još jedan skank, kažu svaka čast. To kratko traje. Zato je važno obrazovanje i zato su važni institut, zato je važna crkva, tamo se uči. Dobro, profesore, kad je pobedila Srpska demokratija, tad su prevladala ekonomske ideje da je potpuno svejedno da li nešto uvoziš ili izvoziš, da li nešto proizvodiš ili kupuješ, da li si dužan ili je tebi neko dužan. Pa sva pitanja... To si malo sad uprostio maksimalno. Pa dobro, naravno, svakoj državi je važno da se izvozi. Svaka država ima taj... Pa dobro, ali... Dobro, šta je urađeno? Šta je urađeno od 2000... Da se ne... Ne mislim ja sad zbog toga što si ti tu, pa sad da ti snosiš... Dobro, ali dugovi su počeli da se gomilaju mnogo pre... Ma jesu dugovi, ali profesore, što se tiče dugova, cela bivša SFRJ je bila dužna nešto oko 11, između 11 i 13 milijardi dolara. Danas... 18 je bila Tito. Dobro, 18. Samo da smo... Nije to paritet isti. Danas je preko 100 milijardi kad se skupe sve republike. Nije, to jeste tačno. To je jedna stvar. Nije kupovna snaga novca ista. Tako je, tako je. To je praktično dođe na... Da, da, ne, sve na isto. A vi sećate se kaubojske firme. Čekaj. On tera 3000 grla, 100 milijardi. Nije isto 10 milijardi pre 20 milijardi danas. Ima jedna stvar koju... Automobil je bio 6000 maraka, sad je 60. Nije to isto. Pa znate, ja dobar deo života... Suština je što si ti napravio društvo 45. i ranije,
u kome je samo borba za kutlaču. Vi političari samo to tražite i vi ćete dati. Mi smo izašli iz jednog obrazovnog sistema, profesore. Evo, ja sam malo drugačije nekako. Dobro. Ja ne kažem da ali da ti odgovorim. Ali da ti odgovorim šta je urađeno. Urađeno je to da smo mi do 2000... Ovde postoji... Demokratija, ko otme reč? Ovde ko otme. Pitao si... Zoran ne može da se oslobodi navika. Pitao si pa da ti dam odgovor. Ajde. Znači, šta je urađeno? Do 2004. godine smo skidali polovinu duga prema Parijskom klubu i Londonskom klubu. Ali i još realno 4 milijarde duga van toga. Dobro, dobili smo otpis. Aman, ljudi. Otpis smo. Van toga, van to nije van toga. Dobro, šta je uradio Miroljub Labus sa našim dugom? Jednim potpisom. Šta je uradio? Ne znam šta mi je. Kako? 6 milijardi nas je zadužio. Jer nam je Parijski klub, odnosno Zapad, za svo vreme sankcija, za kredite koje mi nismo otplaćivali, zato što su nam oni uveli sankcije, naplatio sve kamatu i kamatu na kamatu. I to je i otpisao. I to je otpisano. To je to. Sve je otpisano. To je ta računovodstvena caka. Da, da. Ne branim ja. Da, da, vidim, vidim. Zato nam je dobro ovako što je sve otpisano. Ali vidite, Todoroviću, ključno pitanje ove države, ovi naši gledalci možda ne znaju, možda ne znaju javnost. Jedan od srpskih predsjednika, kod nas je večito ponavljanje istog. Vlast radi i 37. isto što je radila i 2005. godine. Ministri kupuju državne dugove, što je radio, vaša vlada je to radila, naši ljudi su kupovali naše dugove, što je zabranjeno. Milan Stojadinović je. Milan Stojadinović je kupio srpske ratne dugove. Po niskoj ceni i poslije je prodao, kad je došao, on je konačno vraća te kredite kao predsjednik vlade i tako se obogatio Milan Stojadinović. Pa se tako bogati neki 90. godina. Pa se tako neki, sad će verovatno Vučić da to dokaže, i 2004. 5. kad su bili ovi otpisi. Bar sad se priča. Znači, matrica je ovde ne da stvoriš, ne da sadiš, da otmeš ne od drugih, od svoga naroda. Jer od drugih ne možeš. Englija se uči da otme od Indusa, od Srbina, od Rusa. To je njegova filozofija. A Srbiji se uči da otme od Srbina. Od koga otme? E, to je problem. Ako ne može od brata ili kuma, onda bar od... To je problem. I zato su oni osvajači, a mi samo se grcamo u sopstvenom dugu. Ako postoji mogućnost da ja, pošto sve vreme se ovde postavlja pitanje ima li izlaza sa Srbiju, ja sam siguran da ima. Ali postoje neke stvari koje moraju da se promene. Pre svega, uslovi unutar države moraju da se promene. Ovo mora da bude pravna država. Zakone moraju da prave ljudi koji imaju elementarna znanja o stvarnosti. Da su u životu radili nešto. Da su zaradili šibicu. Ne tako što su radili kod nekoga, nego da su nekim svojim sposobnostima uspeli da nešto stvore. Ovde zakone propisuju ljudi koji apsolutno nemaju nikakvo saznanje o stvarnosti. Pogledajte samo kazne za sve moguće prekršaje, posebno u privredi. Oni propisuju kazne koje nisu čak ni drakonske. One su nenormalne. Znate li vi, kad vi propišete preduzeću, jednom preduzeću, malom preduzeću, da može da plati 5 miliona kaznu za nešto? Pogotovo za stvari na koje ne može čak ni da utiče u nekoj meri. Dobro, kazna nije obavezna. Kaznu plaćaš kad pogrešiš, a nekad, svaki mesec. Postoji kazna koja treba da bude primerena ekonomskoj snazi, mogućnosti. Ali nije problem u sili kazne, nego problem u ovoj države što vi kad ste opozicija, sad plaćate kazne. Da ste vlast, nikakve kazne ne bi plaćali. To je tragedija. Ne plaćam ja ni sada. Ne, dobro, izvinjate, nije ad persone. Ne, ali ovde plaćaš kazne kad nisi na vlast. Kad si na vlasti, ti ideš kroz crveno svetlo, radiš šta hoćeš. Kad padne s vlasti, oni te pozovu, pa je, kaže, ta si ti prešao na crveno. To je problem zato što nemaš državu. Ne, to nije... Nije problem visine. Visina je visina. Naravno. Mora biti zakon, dura lex ex lege. To mora biti. A to može kad imaš državu. A kad imaš države, ti imaš provizore. Da i mi imamo samo još jednu stvar. Zašto se ljudi toliko bore za vlast u Srbiji? Što bi se oni borili za vlast da im bude isto kao i svim građanima? Nego da budu izuzeti iz svih zakonskih regulativa. Ne, pa dobro, to je onda hajduška država. Naravno da, ne, da je tako i ti bi se bavio politikom. Ja nikad nisam hteo da idem u hajduke. Nego je poeta... U svim državama na svetu kršiš se zakon,
ako si na vlast. Uzimaju se provizije i na svaki mogući način svako gleda da ošteti. S tim što su tamo zakonski uslovi drugačiji i što funkcioniše pravna država. Vi danas imate jednu od stvari koja je izašla potpuno u javnost, da je recimo Sarkozi u svojoj kampanji uzeo 60 miliona evra od Gaddafija. Eto ta kulturna, demokratska Evropa, civilizovana, koja poštuje ljudska prava, demokratiju i tako dalje. Prema tome, ne treba uopšte to vezivati samo isključivo za pojedine narode, a pojedini su perfektni. To nije tačno. A tamo je država to od njega uspela da otkrije. Pitanje, polako, pitanje je da li će uspeti da odme. I pitanje je da li ćemo mi uspeti da dođemo u situaciji da onaj koji je ubio Gaddafija odgovara. Ja ozbiljno sumnjam da je to uradio neko kome je to bio interes. Zbog čega? Zato što ih je finansirao. Pa bolje da ga zbace s vlasti i ubiju nego da vraćaju mu dugo. Ali to je... Stvarno, mislim da to pitanje... Ajde da prepustimo to nekom drugom. Neka rešava Francuska. Da mi rešavamo srpska pitanja. Dajmo srpska pitanja. Kako rešiti srpsko pitanje? Svi se slažemo oko toga, samo je sva trojica i verovatno... Samo što nas niko ništa ne pita, inače se slažemo. Najveći broj ljudi, to nije tačno. Postoje izbori. A ja pitam druge, mene isto niko... Postoje izbori gde u svim državama građani tad biraju ko će da ih vodi. I snose odgovornost za taj izbor. I delimično snoše odgovornost za... Ali šta ćemo mi sa ovim Srbima koji imaju loš ukus? Oni uvek biraju nepogrešivo one koji će im upropastiti život, a ne koji će im nešto pomoći. Kako biraš, tako trpiš. Znači, ako se palimo na estradnu politiku, na to ko će da vas bolje slaže, laži me što lepše, glasat ću za tebe. Lepo je čuti, ako nije moguće. Ako verujete onim scenskim prikazima i operetskim predstavama u kampanji gde svi igraju, pevaju, imate ministra, predsjednika vlade koji peva, jednog ministra koji peva, bivšeg predsjednika države koji peva, sve go pevač, znači normalan birač. Oni su otimali Zvezdana Granda oko mikrofona s pevačima. Glas tome. Zamislite, imate ovo premijera koji peva, em što ne zna da peva. Emu ne stoji dobro. Lepo peva, nemoj. Lepo peva, peva bolje od Halida Bešića i Miljacko. Ajde, nemoj. Zorane, budi objektiv, čovjek jako je na vlasti. Izgubljena je bitka. Čak i da je tako. Peva bolje. Čak i da je tako, naravno da nije. Da, lepo mi ona. Nije, nisi ga birao da ti peva, nego da ti reši neki problem. Da zna kad mu neko podiže spomenik albanskim ekstremistima, to je bila formulacija u to vreme, da ne može da nikne spomenik u sred, nije u sred Srbije, ali u Srbiji, i da se pitamo otkud spomenik tu. Pa šta plaćamo? Bije, vojne službe, žandarmerije, SBPOK, ne znam koga sve ne plaćamo, i op, digne se spomenik, niko ne zna. I onda imamo mesec dana se bavimo komadom kamena, koji inače nije trebalo ni da se nađe tu, i sve se okrene prema... I sad deo javnosti to veliča kao veliki uspeh. Veliki uspeh srpske politike da pomeri spomenik, koji inače nije smelo se pojaviti tu. Ili ovi drugi kažu, ne, to nije dobro, nije dobro za odnose u regionu. Ne, pa ajde, stavljamo sad spomenike teroristima gde kom padne na pamet. Ali to ne sme da se, to je propust ove vlade. Lepo je što je potpredsednik vlade Vučić počeo borbu protiv kriminala. Uhapsio je jedno šestoro ljudi. Ja sam uhapsio jedno 2.500 ljudi. Koga ste uhapsio? Za vreme Sablje, 14... 2.500 ljudi. 13.000. 12.000. Znate koliko država plaća sad oštetu? 2.500, a to ću da ti dam odgovor iza to pitanje. 2.500 ljudi je... Daj ti Vučiću odgovor kad dođe, ne moraš ti meni. Ja sam spreman za te stvari, ali... Ti uhapsio nekog lopova. 2.500 ljudi, svi koji su bili uhapšeni u akciji Sablja, su uhapšeni sa osnovnom sumnjom. Ili, ako hoću da ti kažem srpski, bili su lopovi. Svi. Bez izuzetka. Oni koji su dobili nadoknadu. Demokratija. Dobili su nadoknadu tako što im je advokat na sudu bio Koštuničin, ministar pravosuđa, Zoran, ne znam kako se zove, i tako što država nije izlazila na ročišta, nego je gubila sporove za odštetu, tako što se ne pojavi na sudu. I treća stvar, najmanje je država plaćala
2004. godine te odštete, svake godine se plaća mnogo više, jer to hapšenje bez osnova se dešava svaki dan. Ali kažite mi jedno ime, jednog čoveka, za koga možeš ti da tvrdiš da nije bio umešan u neku kriminalnu radnju, a da je priveden i da je prenoćio bar jednu noć u akciji Sablja. Svako onaj ko je na sudu to dokazao. Inače, kao posledica te akcije je razrešeno 3.500 krivičnih dela. Od toga 30 ubistava, 5 političkih ubistava, ne pričamo o tome. To je akcija na koju sam ponosan ceo život. I ako neko misli da je tu... Jer bi ih opet uhapsio sve. Ne, znači... I više. Pazi, hapsila je policija, ali u tom trenutku, i ovo je tužilaštvo, ali u tom trenutku su oni imali politički vetar u leđa, tad im je rečeno, hapsi, nisam ja nikoga hapsio. Ni za jednog nisam ja rekao, taj treba se hapsi. Ili puštaj. Ne, ni za jednog... Jesi ti nekog pustio iz zatvora? Niko. Kako se zove, Banković, nije Banković, ili Banković, ovo je futbaler. Nije Banković, kako se zove... Binić. Binić. Binić je bio poslanik. I uhapšen je... Poslanik? Da, da, bio je poslanik tada kod DKSS-a ili ne znam. Stranke su pojedinstva. Ne. Mislim da je bio, Pantelić je bio i on su, mislim, bili kod Batića tada. U svakom slučaju, moguće da je bio stranka Srpskog jedinstva. Bio je uhapšen, neko me je zvao i rekao, ej, pa kako možete hapsiti poslanika? Naravno da ne može i čovjek je pušten. Samo zbog toga, osim ako ne bude uhvaćen u vršenju krivičnog dela za koje je zaprećena kazna od 5 godina, tako piše u zakonu. Svi ostali su uhapšeni zato što je policija ili tužilaštvo ili istražni sudija imao osnove sumnje. Svi, apsolutno. 10-15 ljudi je naplatilo ukupno 1,5 milijona evra odštete, što mi je žao, naravno. Ali to, čak i da su u pravu, a nisu. To je smešna cifra u odnosu na to koji su efekti akcije Sablja. I to je smešna cifra u odnosu na to šta se danas radi u ponovo kriminalizovanoj Srbiji. A Zoran, je bio lakše obogatiti se u vreme Miloševića ili u vreme Srpske demokratije? Verovatno da je lakše za ljude koji su bogati. Ja nemam lično iskustvo sa tim, ali sam živao dobro lično ja i pre i posle, i pre 5. oktobra i posle. Verovatno je lakše bilo obogatiti se posle 5. oktobra ako ste to radili po zakonu ili ako ste to radili uz podršku države, a to znači protiv zakona. Kod Miloševića niko se nije obogatio po zakonu. Jer ti zakoni su bili nezakoniti. Ajde, malo da jedan oksimoron. Pa čekaj, bogati ljudi su i u demokratiji naručivali zakone koji njima odgovaraju, pa nisu morali da ih krše. Ne znam, to sad možemo da pričamo praktično. Već si bio pao s vlasti. Koji zakon? Znači, imate istrage za razne privatizacije. Imate javnu tajnu. Nije javna tajna, nego to javno zna i postoji službena beleška da je privatizacija jedne firme, odnosno preuzimanje jedne firme, C-marketa, koji je tad bio u društvenom vlasništvu, da je to završeno dogovorom... Nije samo u društvenom, imali su mali akcionari. Ali dominantno u društvenom, da je to dogovoreno u kancelariji tadašnjeg predsjednika vlade. Trojica ljudi. Demokratska stranka je bila u koaliciji. Nije tada, ali je kriva, ali je predsednik bio iz Demokratske stranke i kriva je isto toliko kao s tim što je ovaj direktno bio za to odgovor. I niko to ne ispituje. Naravno, Sartid, ja jedva čekam da se završi to sa Tatidom. Dobro, ti si rekao kad je pokrenuto pitanje Sartida, ako neko ima nešto protiv privatizacije Sartida, ja sam kriv, ja sam to vodio. U sistemskom smislu, znači, da li je trebalo da se privatizuje i da li je trebalo prodati toj, nisam ja vodio, to je vodio sud, ali imalo političku, što se mene tiče, mogao da se proda za upola manju cenu. I za jedan, što se mene tiče, mogao je i za $1. Tako je. Ali pod kojim uslovima? Ne da oslobodite kompletno milijardu i kusur dugova koje je Sartid imao. A izvini, a ko će da platite te dugove? Koliko ja znam... A ko će da kupi železaru koja košta 300 miliona da pre toga plati dugove od milijarda i pa? Ajde da sad nešto da postavimo pitanje. Pa dobro, besmislice, ali postoji saznanje da su Nemci pre svega i Austrijanci bili zainteresovani za Sartid. Nije tačno.
Mogu da dam odgovor od... Evo, recimo, bilo je govora da su se Nemci otimali sa Amerikancima oko Sartida i da si ti kao novi američki čovjek presudio da se Sartid da Amerikancima. Prvo, pritisak američkog ambasadora Montgomerya. Ne, ne. Prvo, kakav ambasador, bilo koji to samo mali polupolitičari misle da su bilo koji ambasadori važni. Sa mesta premijera se ne razgovara sa ambasadorima, nego se razgovara sa partnerom iz neke druge države. A partner može da bude eventualno potpredsednik vlade, ako je mnogo velika država. Inače, nekakve ambasadori. Ambasadori nose poštu. Državnu poštu. Ili naloge. Neke nemačke i neke austrijske firme su bile zainteresovane za privatizaciju Sartida da bi naplatili svoje potraživanja od Sartida Švajcarska. Pošto je za vreme sankcija je osnovan Sartid Švajcarska, čiji osnivač nije bio Sartid Smederevo, nego jedno fizičko lice. Na taj račun su ove firme iz Austrije i iz Nemačke plaćale blizu 300 miliona maraka za sve to vreme. Gde su te pare otišle? Da li u Sartid, da li za neke druge namene, da li u neke džepove, to nema nikakvih podataka. Što to niste istražili? To smo rekli, da zato što to ne možemo da istražujemo mi, zato što je to odnos nemačkih firmi i švajcarske firme, zašto srpsko pravosuđe ne može da bude... Kako istraživali ste pare na Kipru, pa ste istražili u Švajcarskoj i tako dalje? Ali samo da razumeš, molim te. Znači, to... Ja moram da ti priznam da te ne razumem. Ali ako saslušaš možda. Onda su oni... Teško je oslušan već dva sata, ali... To što sporije, kapiraš, to je druga stvar. Ja sam... Nemojte, molim vas, aplauz. Samo Zoran. Ja sam uvek pitao... Ali možda su oni plaćeni po broju aplauza. Pa naravno da jesu. Ja sam uvek pitao te ljude iz Nemačke, iz Austrije, što vi nas ne tužite? Što nas ne tužite za tih 200-300 miliona? Imate međunarodnu arbitražu, prvo počnete sa našim sudovima, pa ako mislite da oni nisu pravi, imate međunarodnu arbitražu. Evo, slažem se. Znači, nisu nas tužili. Evo, slažem se. Samo jedan odgovor, molim te. Zato što su te pare... I dalje ne razumem. Davane protivno zakonu firme koja je osnovna protivno zakonu. Sartid ne vredi ništa. Otpad. Ništa ne vredi. Prodali bi ga za $1. Kako je neko dobio onda proviziju? Ali je trebao da dobije nagrad. Objasni mi ti sad kako je neko mogao da za nešto što apsolutno ne vredi. Todorović je dobar pitač. Đubre, i neko dobije še, umjesto da ga nagradi država što je tako nešto uspeo da promuva, on dobije 6 miliona. Ajde da vidimo da li je bila provizija. Ajde da vidimo da li je bilo u pitanju provizija. Ja sumnjam, zato što je to... Kakav dečji dodatak? Pa da se dešta malo zabava. Pa šta zna dete šta je 6 miliona? Stavi pod mišku pa nosi. Mariću. Znači, imamo tu situaciju da ponovo možemo pričamo neozbiljno bilo koje stvari. Znači, jednostavno pitanje, samo na jednostavno pitanje, jednostavan odgovor. Izvini, to pitaj svog kolegu Vučića, pošto on vodi tu istragu. Tako bre, kolegu, ja sam istočna alternativa, Vučić je srpska napredna stranka. Bez alternative, ali generalno, ja ne mogu da verujem da se to desilo, da je neko uradio bilo šta nezakonito, znajući koliko je to bio važan projekat za ovu državu. Naravno, ako se dokaže, taj treba da bude najgore kažnjen. Zoran, ti si iskusan čovek. Slažem se potpuno da ne postoji nikakva logika da neko... Da ukrade nešto na tvoje oči. Molim? Da li možda veruješ da je neko mogao da ukrade nešto na tvoje oči? Ovo je dvosmisleno pitanje. Ne. Ovo je dvosmisleno pitanje. Ne, znači, svi poslovi koji su rađeni u toj vladi i ole važni poslovi, znači od najminimalnijih nabavki su rađeni tako da nije bilo šanse da se uradi bilo šta protiv zakona. Ja sam otpustio sekretara ministarstva, Saveznog ministarstva unutrašnjih poslova, zato što je ušao ili ušla, pošto je žena bila u pitanju, u nabavku 20 kompjutera iz neke donacije, znači 20 kompjutera koštaju 10.000 evra. Možda i manje, iz neke donacije, bez tendera. Kao ona isto rekla, pa zbog brzine. Kakva je brzina? Poništao je to, bio sam van zemlje. Nije htjela da poništi, došao sam sa tog puta i ona je dobila otkaz.
za 10.000 evra. A kakvi za sartide, duvanske industrije i takve neke stvari? Pa ja sam ovde, ja nisam se borio da ostanem u parlamentu po svaku cenu da bi imao imunitet. I nisam pobegao nigde. I ne krijem se kad posluje nešto. Moja firma se zvala Kuća Vina Živković, a nije se zvala Kipar ili ne znam šta. Prema tome, ja hoću da živim ovde, da idem ulicom, sam idem ulicom od 5 dana posle silaska sa te funkcije i nemam nikakav problem ni sa kim. I ako me neko pozove, naravno, i ova vlast na razgovor u policiju, u tužilaštvo, tu sam spreman oko bilo čega, ali apsolutno ne postoji ni jedna šansa da se bilo šta desilo sa mojim znanjem ili da sam ja učinio propust koji je omogućio nekome da stekne bilo šta nezakonito. To ponavljam 8 godina koliko sam van te vlasti, to ću ponavljati ceo život. I sad kažem, prodaja Sartida iz stečaja je jedini, a samim tim i najbolji potez koji je mogao da se uradi sa tom firmom u tom trenutku. Kad je trebalo da idemo na istok, krenuli smo na zapad. Kad treba se okrenemo istoku, mi krećemo još jedan put na zapad. Svaka, ne samo svaka Srpkinja bi se udala danas za Putina, nego i svaki Srbin bi se udao za Putina. Sve je poremećeno u Srbiji. Dragane, kako je izgledao razgovor Putina i srpskih političara u Srpskoj skupštini? Pre svega ova vaša opaska da bi se svaki Srbin udao za Putina, mislim da nije primerena. To je prva stvar, a druga stvar, kada je u pitanju Vladimir Vladimirović Putin, to je već svima jasno u svetu da se u Rusiji pojavio čovek koji je bio u stanju da zaustavi propadanje Rusije, da uzdigne Rusiju i da sada krupnim koracima ide na mesto koje Rusiji pripada. I mislim da je to sada svima jasno. Što se tiče uopšte odnosa u srpskoj javnosti prema Rusiji, mi sve vreme imamo pokušaj da se neke stvari mistifikuju i da se lažno prikazuju. Ja lično mislim da je to još od 1948. godine, od Infobiroa, jer je još tada na svaki mogući način trebalo da se ubije svaki osjećaj u srpskom narodu prema ruskom narodu koji je vekovni i srećom pokazalo se da je to potpuno bezuspešno i da će se u svakom slučaju, bez obzira na želje Zapada, takođe kroz vekove, da se odvojimo od Rusije, izjeloviti i da će Srbija neminovno ići u tom pravcu, jer to je po svim pokazateljima jedini način da Srbija opstane. Samoga Putina ja sam imao i sreću i zadovoljstvo da i budem neposredno u kontaktu sa gospodinom Putinom u vreme kada je dolazio u Skupštinu Srbije. Tada je imao sastanak sa svim šefovima poslaničkih grupa, sa predsednikom Skupštine. Interesantno je da se i za taj sastanak, kome je prisustvovalo dosta ljudi, na sve moguće načine u javnosti kolaju neistine. Svako je pričao nešto što bi on voleo, a ne ono što je stvarno. Posebno je tu bilo vezano i nešto što je interesantno, to je bio odnos Rusije prema Evropskoj uniji. I tu imate pokušaj najveće moguće prevare kada je u pitanju odnos Rusije prema stavu Srbije, da li će ići u Evropsku uniju ili ne. Stvar je vrlo jednostavna. Pre svega, to je srpsko pitanje, nije rusko pitanje. I oni u svakom susretu ističu da je to pravo Srbije, da ona treba da o tome odluči. Onako kako odluči Srbija, tako će i biti. Ali se ovde sve vreme stavlja navodno do znanja da Rusi protiv toga nemaju ništa. Malte ne da jedva čekaju da Srbija uđe u Evropsku uniju. Ali neke činjenice ne idu u tom pravcu. Pre svega, trgovinski sporazum koji Srbija ima sa Rusijom mora biti odmah suspendovan. Zašto bi onda to Rusija htela da se ide u Evropsku uniju? Mi onako nismo iskoristili taj trgovinski sporazum. Mi ga nismo iskoristili u onoj meri u kojoj možemo
koristimo. Mada se on koristi sve više. Zahvaljujući tome što poslovni ljudi shvataju da im je izlaz istočna alternativa, da im je izlaz Rusija, Belorusija i sve više robe ide. I to manje više ljudi svojim sopstvenom snagom probijaju te puteve. Nažalost, država ne samo da ne radi dovoljno, nego radi jako malo da bi pomogla našim građanima, našim privrednicima da na jednostavniji način dođu na rusko tržište. I to je problem sa kojim se mi suočavamo. Šta se desilo ali zapravo da se vratimo, u Skupštini? Da li je Putin pretio vama, srpskim političarima, da će okrenuti ruske rakete prema Srbiji ako Srbija krene ka Evropi i NATO? Pre svega Putin uopšte nije pretio. Povelo se pitanje, pošto su svi predstavnici stranaka, odnosno šefovi poslaničkih klubova, izneli neko svoje viđenje. Između ostalog, pitanje pristupanja Evropskoj uniji, jer to je bilo jedno od glavnih teza nekoliko šefova poslaničkih grupa. I onda je Putin rekao da, što se tiče Rusije, da je to stvar Srbije, da to nije stvar Rusije, ali da bi mi morali da vodimo računa o jednoj stvari. Ukoliko želimo da uđemo u Evropsku uniju, mi ćemo morati da uđemo i u NATO pakt. Ukoliko budemo ušli u NATO pakt, mi ćemo izgubiti potpuno svoj suverenitet i mogućnost da o bilo čemu odlučujemo. Mi ćemo jednostavno morati da postupamo po nalogu Zapada, Amerike i Evropske unije i da ćemo mi u tom slučaju morati da postavimo rakete u takozvanom raketnom štitu, a da će tog momenta Srbija biti legitimna meta ruskih nuklearnih raketa, kao što će se to desiti i sa Crnom Gorom. Interesantno, odmah posle tog sastanka organizovana je konferencija za štampu i ja sam to izneo. I onda su neki od učesnika počeli da viču da to nije istina. Ja sam tražio stenogram sa te sednice, navodno stenogram ne postoji. Međutim, odmah utorak, pošto je bio petak kada smo se mi sastali, u utorak je u intervju u Politici, čini mi se, Aleksandar Konuzin, tadašnji ambasador Ruske federacije u Srbiji, izneo taj podatak, odnosno ono što je rekao gospodin Putin, tako da po tom pitanju nema dileme. I ne samo da će to biti Srbija, nego će to biti sve zemlje koje postave rakete u takozvanom raketnom štitu. Zato što je to projekat koji ima za cilj, koji je imao za cilj, na sreću u velikoj meri je propao, da u kratkom blitzkriegu dovede Rusiju pred svršen čin i da se od nje zahteva predaja bez ikakvih uslova. Da vam sad ne elaboriramo tu temu. Ali svi vi takmičili ste se ko će šta Putinu da kaže, da skrešu Putinu u lice. Tu je naročito prednjačio Čeda Jovanović. Pa mislim da nije primereno da ja sada o tome govorim. Mislim da bi o tome trebalo da kaže Čeda. Ono što je, ja znam samo šta mu je odgovorio Putin. Da je to jednostavna i prosta stvar kao pomoranđa, po kruglo i žuto. A vi pozovite gospodina Jovanovića da vam objasni. Kako je moguće da jedino ti nisi stigao da pitaš Putina ništa? Nije tačno. A koji si proruski još od radikala? Ne, nije tačno. Svi smo mi izneli svoje stavove. I to ide po redosledu, znači od najmanje do najveće stranke. Putin je odgovarao na sva pitanja koja su bila postavljena. Međutim, zbog vremena koje je bilo planirano, iako je probio za 40 minuta, nije uspeo da dođe, odnosno da odgovori na sva pitanja i da se na neki način osvrne na sve diskusije svih šefova poslaničkih grupa. On je žurio tad jer trebao se vidjeti sa srpskim bajkerima i da odu na utakmicu na stadionu Crvene zvezde. Nije stvar da li je žurio ili nije žurio, postoji protokol za svakog državnika kada dođe u neku posetu i on mora da se poštuje. Probijen je termin od 40 minuta, što je izuzetno mnogo za takve uslove, tako da ja to potpuno razumem i tu nema nikakve dileme gde je posle toga morao da ode. Ali za vašu informaciju, 100% sam siguran da je posle toga išao u predsedništvo, pa tek onda sa bajkerima.
ljudi smatraju da je naše slovenofilstvo, ljubav sa Rusima, obična iluzija i da smo se opekli toliko puta zbog toga. Od toga da smo kažnjavani čitavih nekoliko decenija jer su nas na zapadu smatrali malim Rusima, do fantazije o ujedinjenju sa Rusijom i Belorusijom, gdje je radikalna stranka bila glavni promoter. Čak su Rusi odbili to ujedinjenje. U najtežim vremenima sankcija, ratova, užasa. Ajte malo da unesemo neke činjenice ili fakte. Nađite mi jedan jedini događaj u kome su Rusi naneli štetu Srbiji. Pa ništa strašno, osim što su pustili da nas NATO bombarduje. Čekajte, znate... San Stefanski mir. Pa San Stefanski mir je u uslovima koji su tada vladali. Jednostavno, interes i neko gledanje Rusije u tom momentu je bio naklonjeniji Bugarima. Tražili ste jedan slučaj, dobili ste jedan slučaj. Ali pazite. Hoćete još neki? Hoću. Što se nismo ujedinili sa Rusijom i Belorusijom? Čekajte, koji je još ovaj slučaj? Ako, hoćemo li da uzmemo koliko je puta Rusija pritekla u pomoć Srbiji? Evo, povlačenje sa Kosova. Ali šta su Rusi tu mogli da urade? Mogli su da ostanu. Kako su mogli? Kako su sila? Prvo, Rusi su... Prvi srpski ustanak isto. Šta su? Šta prvi srpski? Bez ikakve pomoći Rusije. To je elementarno, to nije tačno. Elementarno neznanje. Rusi su ostali ovde do 812. godine. I kada je ušao Napoleon maltene u Moskvu, Rusi su se povukli s tim što je ostala jedna vojna jedinica u Srbiji. Verovatno je bila tajna, pa su samo radikali znali za nju, pošto to istorija ne zna. To je tajna samo za one koji ne čitaju i koji ne poznaju istoriju. Pre svega, prvi srpski oficiri su školovani u Petrogradu. Kompletna srpska vojska bila je ustrojena na osnovu svega onoga, onako kako je bila ustrojena ruska vojska. O kojoj vojsci pričate? O kojoj vojsci? Srpskoj vojsci. Koje godine? Govorim vam od 804. godine. Vraćamo se u 21. vek. Zorane, zašto u Srbiji još postoji toliki strah od zapada? Najveći srpski vojskovođa za Živojin Mišić je školovan u Nemačkoj. Pavle Jurišić Turmije iz Nemačke. Nemac. I Nemac. Nemac. Mislim, ja neću da polemišem to, nego prosto čovjek... Čekajte. Ne učestvujemo u debate, nego samo činjenje. Pa ne samo da su školovani u Nemačkoj, školovani su i u Francuskoj, u Mađarskoj, u... Ma u Banji, u Nemačkoj. Ja mislio sam da je u Mađarskoj, u Banji, u Nemačkoj. Ali da se razumemo, nije uopšte tu ništa sporno. Ustarici srpski su frajkori, oni su iz Austro-Ugarske. Samo dozvolite jednosti. Karađorđe je učio da puni pušku u Austro-Ugarskoj. Znate zašto? Prvi put je otišao u Moskvu pred pobjedu. Jeste, zato što su Austrijanci ratovali do zadnje srpske kapi krvi. Dosta je 19. veka, dosta 20. idemo u 21. Zorane, zašto u Srbiji postoji još uvek strah od zapada? Mislim da ne postoji strah od zapada. Postoji jedna novo indukovana mržnja prema zapadu. I to se dešava u poslednjih 20 i nešto godina. Recimo, da kažemo precizno, od početka 90. godina pa do dana današnjeg. Naravno da ja potpuno razumem ljude koji su rusofili, koji gaje vrlo jake emocije, pozitivne prema Rusima, prema ruskom narodu i ja, verovatno sam i ja jedan od njih. Ja nemam ništa protiv ruske istorije, protiv ruskog naroda, ali sad baš da preterujemo da su nam oni stalno bili neki saveznici, da su nam pomagali. Nama nije pomagao niko. Ozbiljno, nikada. A obično smo mi bili krivi zbog toga što smo bili sami. Zato što smo bili nesposobni da nađemo prave saveznike u pravim istorijskim trenucima za istorijske poduhvate koje je naše tadašnje vođstvo htjelo da preduzme. Zašto revolucija 5. oktobra nije uspjela? Pa to sad možemo da raščlanjujemo na više dela. Da se vratimo malo na to kad je počelo taj antizapadni izraženi stav u Srbiji. Tada kada je
zvanična politika preko svojih vrlo moćnih medija počela da truje srpski narod i ostale građane Srbije tom politikom. Mi smo tradicionalno bili vezani za Zapad. I sad ću reći vjerojatno nešto što nećemo se složimo, Dragan i ja, ali to je istorija. Naš ustavno-pravni sistem je pravljen po uzoru na Belgiju, a ne po uzoru na Belorusiju. Naš tehnički standard u Jugoslaviji... Belorusija u to vreme nije postojala kao samostalna država. Naravno da nije postojala, zato, a to nije tema. Nije pravljen ni u odnosu na ruski sistem. Belgijski ustav zato što je u to vreme bio najliberalniji i najbolji i prihvaćen je u to vreme. Ok, slažem se. Naš tehnički standard od 45. do 90. godina je više ličio na nemački din, bio je oslonjen na nemački din, a ne na gost koji je bio ruski standard. I ni to nije tačno, to je te kasnije. Dobra, dajde sad da ja završim, pa ćeš ti poslije da kažeš tu genijalnu priču o Rusima. Naši prvi ljudi koji su učili škole, učili su škole na zapadu. Od Vuka Karadžića preko Dositeja do današnje dece koje kad idu da... A i Beograd su zvali Mali Pariz, a ne Mala Moskva. Kad doktoriraju, sad kad idu deca na doktorske studije, verovatno 2-3% ide u Rusiju. Sad idu u Medveđu. U Rusiju, Indiju i Kinu, a svi ostali idu na zapad. Kad su počeli gastarbajteri da idu trbuhom za kruhom, nisu otišli na istok, nego na zapad. Sad kad ljudi idu da se vade iz nekih problema svojih finansijskih, pokušaju da negde nešto rade, možda ima 2-3% koji odu da rade nešto u Rusiji. Svi ostali idu na zapad. Da ne pričamo o tome koja kola vozimo, koja je subkultura, koji je kulturni uticaj bio dominantan. To je sve potpuno prirodno. I Zapad je inače uticao i na Rusiju dosta. I Rusija se promenila od carske Rusije do... Od Petra Velikog. Tako je, tako je. Potpuno se... Znači, to je... Ali taj uticaj uvek ide sa Zapada na Istok, zato što je... Ne želim da vređam Istok niti Rusiju, ali bilo je malo toga što je moglo da bude interesantno za Zapad, a da je dolazilo sa istočne strane. Znači, niti razvoj nekih demokratskih odnosa, niti, ne znam, razvoj industrije, bilo čega. Rusija je bila carevina i manje više i dan danas carevina, samo što se danas car bira na jedan demokratski način. Ali nije to mnogo, po metodologiji vladanja, to se nije nešto bitno promenilo i to je volja ruskog naroda i ja mislim da je to potpuno ok, nemam ništa protiv toga. U 90. godinama mi smo dobili ponudu od Evropske zajednice, tamo negde 1988. ili 9. godine, da postanemo punopravni član Evropske zajednice. Znači, pre osme sedmice, pre 90-ih, pre svih ratova. Pa smo to odbili. Odbio je to Milošević, odbio je to i Tuđman. Ovi drugi, i da su hteli, i da nisu hteli, sve jedno. Ali oni su krivi zbog svega onoga što nam se desilo u tim 90-im. I naravno da je tada bilo dosta lako ubediti narod da su nam ovi sa zapada protivnici, zato što su oni mahom bili na strani naših protivnika u tim građanskim ratovima ili kako se to zvalo već u Srbiji. Dobro, zašto popravni ispit 5. oktobra nije uspeo? Popravni ispit 5. oktobra ima svoje delimično ostvarene ciljeve. Naravno da nisam zadovoljan ciljevima, ostvarenjem svega, ali imamo nešto što je, da kažem, jedina neprolazna vrednost 5. oktobra, to je što se više ne krade na izborima. Nego se krade po firmama. Ne, sad se krade posle izbora. Ali krade se uglavnom po firmama. Ne, kradu se firme. Krade se i po firmama, krade se i po ministarstvima, ali ako je pitanje privatizacije tema, onda ja mogu tu da kažem nekoliko rečenica. Prvo, privatizacija nije nikakva izmišljotina petooktobarskih političara. Privatizacija, privatna svojina je inače dominantna u celom svetu, kroz celu istoriju. U zadnjih 200 godina, ako izuzmemo par neuspelih pokušaja kao što je Sovjetski savez, kao što je SFRJ, kao što je Severna Koreja, čak Kina. Kinezi su na kongresu pre 6 meseci rekli mi smo kapitalistička zemlja, jednopartijska. Pod vlašću komunističke partije. Tako je, ali kapitalistička. Samo u Srbiji svi čekaju da padne taj kapitalizam kao da će da posle toga dođe nešto novo. Kažu pao je kapitalizam. Pa da je pao, verovatno ga ne bi bilo u Švajcarskoj i Japanu i u, ne znam, Švedskoj. Tamo je taj kapitalizam. Privatizacija je u srpskim uslovima bilo vraćanje
nekih ekonomskih postavki, državnih postavki, postavki poštovanja imovinskih prava 50 i nešto godina unazad, kad je dobar deo toga što se sad privatizuje oduzeto od nekih ljudi koji su bili vlasnici. Ima toliko skoro svi su protiv tog zakona o privatizaciji, koji se sprovodi već, koliko, 10-11 godina. Ja mislim da je zakon dobar, da je model dobar i da je učinjeno puno svinjarija, samo su ljudi nastradali, puno svinjarija i ostali bez posla u sprovođenju tog zakona. I tu postoje dva perioda. Postoji period 2001. druga i treća cela i postoji period posle toga. U te tri godine nije bilo ni jedne privatizacije ozbiljnije koje može da se zakači epitet da je bila kriminalna. Beočin, Ušće. Da je bila Beočin, inače, dok je tvoja koleginica bila ministarka za privatizaciju, to je pre 90. godine završeno. Da, trebalo je da bude prodat za 135 miliona, a vi ste ga prodali za 50-60. Znači, Beočin je već bio privatizovan u 90. godinama, a onda su od malih akcionara, to je druga, ne znaš, a nema veze. Nije to važno. Vi ste radikali zaduženi bili za opstanak Srba u Krajini, Bosni i na Kosovu. I šta ste uradili? Nismo bili zaduženi, borili smo se za to. Ali ja sada završim. Sada završim. Znači, a Ušće? Ja razumem da je, da kažu ljudi koji kažu da je taj model privatizacije, da je taj zakon loš, razumem da to kažu pa da su ga promenili. Prvo je Koštunica rekao da je loš, mogao je 2004. godine da donese novi zakon. Nije bio obavešten. Posle je rekao Dinkić da nije bio dobar, pa je rekao Cvetković da nije bio dobar. Pa ne znam ko, evo sad ovi socijalisti i ovi mladi radikali, SNS, i oni kažu da nije dobar, ali ne pada im na pamet. Dobro, da ukinu zakon i da ne su bolji. Sad se ispituju 24 privatizacije na zahtev Evropske unije i Zorane, iz tvoje vlade je sporan Sartid i veterinarski zavod. Ma ima jobo, tek će da dođe. Znači, prvo, mislim da je neozbiljno za jednu zemlju da je Evropska unija ili bilo ko s polja nalaže šta treba da ispita. Privatizacija Sartida se ispituje već 7-8 godina. To nije ništa novo. I tu je sve potpuno čisto. Moguće je. Ono što je sad predmet istrage nije privatizacija Sartida. Nije pitanje njene opravdanosti. Nego da li je neko uzeo proviziju. Nego da li je neko uzeo 6 miliona evra provizije. I ako je neko uzeo to, ja se slažem, da on bude osuđen. Nije moguće da je uzeo niko osim neki tvoj ministar. Na najgori mogući način kažem. To je neki tvoj ministar uzeo te pare, ako je... To ćemo da vidimo. Ali postavlja se jedno... Znači, ako ovako ide emisija sa aplauzom, to ti kažem ozbiljno, ja ne učestvujem u njoj. A smirite aplauz? Ne, molim te. Evo je to da dugme... Ako ne odgovara Zoranu, molim vas, nemojte da tapšete. Pa snimite nekakvu drugu emisiju bez mene. A je to spontani aplauz ili dirigovan? Spontani džavol, evo ga počinje od pozadnje. A kako, puste struju, šta radi? Pa počne on, pa onda misli stvarno bez... Ne, ne, okej, nastavljamo. Idemo ozbiljno. Ajde da učestvujem u estradi programa, neću. Ako ti treba to... Nastavljamo priču. Ta svinjarija... Šta se je desilo u Sartidu? Znači, nijedan ministar nije niči, nego je svaki čovjek odgovoran za svoje ponašanje. Niko nije dobio ni od Zorana Đinđića, ni od mene bilo kakav nalog da radi bilo šta protiv zakona. I taj period vremena može da se ispita 100 puta i da se vidi da li je bilo bilo čega što je bila nacionalna politika koja je uradila bilo šta što je bilo protiv interesa naroda Srbije. Ako je neko, ja znači govorim o tome da je Sartid, prodaja Sartida, ne privatizacija, nego prodaja Sartida i stečaja, jedan od najboljih poteza koji je urađen u istoriji srpske ekonomije. Jer je to bio jedni način da ta fabrika nastavi da radi. Kao da je to bila neka super firma, pa su došli zli petooktobarci i onda su... Ali bilo je tad polemika kao nemačke firme su tražile... 10 godina se proizvodile tamo pečurke u toj željezari. Nikad nije radila profitabilno. Nikada. To je bilo prelivanje, to je bilo dotacije, to je bilo, tad je bila SFRJ, svaka republika je morala da ima svoju željezaru, jer to bez toga se ne može. I ne radi ni jedna iz tog vremena, niti radi 50, 100, imate željezara u Sjedinim državama koje ne rade u zadnjih 50 godina, u Nemačkoj, u Istočnoj Evropi, gde god hoćete. To se dešava. Ali, to nije loša privatizacija, naprotiv,
I ponavljam, uopšte niko se ne bavi time da li je to loša privatizacija, nego da li je neko tih 5-6 miliona provizije, jer je Sartid platio jednoj firmi na Kipru za postavljanje unutrašnjih sistema knjigovodstva i ostalih stvari, neke pare, sad da li su te pare date realno za to ili za nešto drugo, ja sam prvi koji želi da to sazna i da tu priču o Sartidu potpuno skinemo. Jer to meni stoji i nemam ja da se plašim toga, niti mislim da je bilo šta loše urađeno konceptualno. Ali stvarno, ako je neko uzeo pare za bilo šta, za to ili za bilo koji državni posao, treba da bude kažnjen, ako je najveća kazna 20 godina za ubistvo, za 40 godina za ubistvo, treba dobije 38 godina. Za milion, za jedan dinar. Ali tu nema nikakve dileme. Zaboravlja se da je Sartid bio najveći izvoznik iz Srbije 10 godina punih, dok Amerikanci i US Steel nisu izašli iz toga. Nije 10 godina, nije. Bilo je nekoliko godina, pošto su oni prvo morali prve dve, tri godine da ulože jedno pola milijarde dolara da bi to stalo na noge, da bi to počelo da radi. Izvozio je Sartid, jer to zna profesor bolje od mene, ali sigurno dve, tri godine je bio najveći izvoznik. Oko 200 miliona. Koliko je plaćao struju, koliko je plaćao sve ostalo. Imao ogromne profite u te dve, tri godine. Tako su Amerikanci praktično za dve, tri godine zaradili to što su uložili u Sartid, ali i cela ekonomska kriza i svi ti događaji su doveli do toga da su oni digli ruke od toga, pa su digli ruke i od Košica, prodali su za 1 dolar. I aj sada da vidim ove majstore, genije, ekonomske misli, dela i ne znam čega sve, kome će da prodaju to? Da li je, da je trebalo da se proda za 1 dolar te 2003. godine, prodali bismo ga za 1 dolar. Jer nije bilo pitanje da se nešto zaradi u prodaju Sartida, tu nema zarade. 20 miliona, to je nebitna stvar. Decenijama je Sartid bio na državnom budžetu. Ne decenijama, nego... Da, decenijama. Od osnivanja. Znači, ja isto volim da čujem te kao super je bila železnica, pa sad ne radi. Kad sam ja počeo privatni posao 86. godine, najteže mi je bilo da, kad se plaćaju poreze, da platim 2% poreza na železnicu. Ukupna srpska privreda sa 10% dobrih izuzetaka je bila u katastrofalnom stanju. Kad neki ekonomisti kažu nama treba još ne znam koliko godina da dostignemo onaj nivo proizvodnje iz 89. godine, ja mislim da je to potpuno besmisleno. 89. godina, naša privreda, naša država, odnosi u svetu, postojanje Sovjetskog saveza, nesvrstanih, SFRJ, je potpuno jedna druga tržišna situacija u odnosu na ovo što imamo danas. To je neuporedivo. To je kao da se kaže, ja sam pre 20 godina mogao da trčim najbrže, tačno. I više nikad neće moći da radim, jer je drugačije vreme. Prema tome, naš odnos prema zapadu je potpuno racionalan. I treba da bude takav isti i prema istoku i prema zapadu. Nema prijatelja, nema braće u međunarodnoj politici, postoje interesi i interesi su legitimni. To su interesi nacije. Mala država kao što smo mi, mala nacija kao što smo mi, mora da nađe odlične saveznike i ne treba da ih bira iz dana u dan, od nedelje do nedelje, nego mora da postavi svoj strateški cilj. Što ne znači da sa drugima, koji nisu strateški saveznici, u tom trenutku treba da ratuje ili da ne poštuje. Naš strateški cilj je sve partije u parlamentu, osim Koštuniči, da kažu da je naš cilj Evropska unija. Onda morate da pravite i političku, i ekonomsku, i svaku drugu strategiju okrenutu prema Briselu, što naravno ne znači da prema Moskvi, prema Pekingu, prema, ne znam, Brazilu i Južne Africi ne treba da imate dobar odnos. Ali put kojim idete vas upućuje na one koji su vam najbolji saveznici za ostvarivanje tog cilja, a to je zapad, pre svega države zapadne. Zorane, može sada aplauz? Ne, mislim da je potpuno nepotrebno. Aplauz, hvala na dobrim željama ljudi koji sede okolo, ali aplauz u ovakvoj emisiji meni se uvek činio kao nešto što je neprirodno. Profesore, kada ćemo da se ponašamo u skladu sa svojim interesima i kako da izađemo iz iluzija? Zašto srpska tranzicija nije uspela? Pa mnogo toga nije uspjelo kod nas. Mislim, sad je tranziciju, živimo pa imamo problem i plaćamo je. I sad se smatra da smo mi do sada sve dobro radili, a sad došla tranzicija pa je to propalo. Naše propadanje je davno počelo i naše propadanje će dugo trajati zato što mi nismo nikada postavili dobre temelje na kojima gradimo državu. Mi već 200 godina, je li tako, od 1804. do 2004. godine, pravimo jedan proizvod koji se zove država.
za jedan narod je to najvažniji proizvod. Iz njega to proističe, da li imamo cipele, paprike, jogurt i tako dalje. Država je civilizacijska tekovina. Ništa nema koristije za jedno društvo nego kad ima državu. Kad ima državu. Proces proizvodnje države kao proizvoda civilizacijskog traje 2000 godina. Kod nas traje 200 godina. To je moderna srpska država. Pa da, moderna srpska država. I da smo mi na kraju, posle 200 godina, mi sad možemo konstatovati. Ne samo da nemamo dobre cipele koje možemo nekom prodati po povoljnoj ceni, ili kvalitetno vino pa možemo prodati Francuzima. Mi nemamo državu. Nemamo državu u njenoj bazi i u njenim pravilima igre. Mi ovdje državu zloupotrebljavamo i koristimo je kao pesnici, kao topuz jedne grupe protiv drugih. Mi nemamo neutralnu državu. Mi kako koji izbori dođu, sad beli glanjevi crne, crni bele, žute i tako dalje. Ovdje se ne zna šta su pravila igre i šta može da traje dugo. Pa evo, Zoran je lepo rekao da su izbori zavod za zapošljavanje, jer nema ljudi gdje da se zaposle osim ako se ne bave politikom. Posebno je to bilo izraženo od 2001. godine. Čitave porodice su zapošljavane po ministarstvima i tako, žene, deca, unuci, babe, dede i tako dalje. A u vreme Slobodana Miloševića nije bilo tako? Mnogo manje. Mnogo manje i ne na tom nivou, zato što je to još kroz onaj period komunizma na neki način je javnost imala uticaja na to, tako da je to bilo mnogo, mnogo manje izraženo. Profesore, zašto srpska privreda konačno se ne oporavlja? Evo, Zoran je rekao jednu tezu, mi nismo ni izbliza sada u stanju da proizvodimo kao u oči rata. A govorilo se da kad budemo u presulju Evropske unije, da će doći ovdje multinacionalne kompanije, da će doneti svoja znanja, svoja tržišta i da će u Srbiji da se proizvode svjetski proizvodi. Zašto to nismo u stanju? Pa ja mislim da tu mnoštvo ima uzroka, ali mi nismo nikada ni htjeli da napravimo nešto što će trajati kvalitetno. Znači, vi imate jedno važno pitanje na početku. Da li mi želimo da uredimo proces da se nešto kreira, da se nešto pravi? Da to bude prva vrednost neke države. Da je ona posticajna i da je ona stimulativna, da je vrhunska vrednost kreirati nešto novo. Ili je vrhunska vrednost koja je kod nas već 200 godina takva i 2000 godina, da mi preraspodelimo što smo trenutno zatekli kao ratni plen. Naša država. Od 1804. godine. Znate šta je Vuk Karadžić tražio? Vuk Karadžić, najpismeniji Srbin koji je otišao u Beč. Tražio je pašaluk. Oterali smo Turke, sad daj mi Tršić pašaluk. Pa i svi su je ponašali. On je to tražio. Knezovi kao turske paše. Pa ne, on je to tražio. Razumijete? Znači, sad je skinuta jedna vlast, dajmo drugu vlast. A zašto to nije promenilo sad? Sve je bilo 45. Pa daj da otmemo ovima što su bili, pa će biti. Šta je bilo 2001. godine, 2000. godine. Isto tako, da se razvlasti jedna elita, da se uspostavi druga. Šta svaki izbori donose? Zato što neke te vrednosti su neki narodi kažu, napravit ćemo pa ćemo onda podijeliti. Prvo ćemo sejati pa ćemo žeti. Ovdje se samo žeti priča i o svečanostima žetveni. Zato je komunizam ima znak. Srp je žetva, nije to plug. Niko neće ništa da ore i da seje. Svi hoće samo da žanju, a onda toga proizvoda nema. Zato veliki narod, zato je ništa nema praktičnije od dobre filozofije koja kaže imamo državu koja konstituiše neka trajna prava. Pa primjera radi. Jedno važno državno pitanje, da li se plaća porez? Mi već 200 godina ne možemo da odgovorimo na pitanje da li treba plaćati porez. Pa neko kad dođe na vlast kaže... Što da plaćamo porez kad nas država pljačka? Ne. Pa primjera radi, a država je, to je njena suština. To je njena suština. Ovdje sad se dođe i kaže ko je platio, platio je. Ko nije platio, bit će oslobođen. Pa treba li plaćati struju? Pa treba li plaćati grejanje? Pa treba li vraćati dugove? Mi na bazična pitanja jednog društva nismo odgovorili. Britanija, zašto kapital beži u Britaniji? Pa beže Rusi, najbogatiji Rusi, evo Luškovi, svi su oni u Britaniji. Nisu oni u Kazahstanu, nisu u Beogradu. Abramović, svi su oni u Londonu. Mital, ovaj što je najbogatiji Indus, on također živi u Londonu. Za Putin verovatno nema. Pa i neki naši su se spomenuli. Pa naši, da ne govorim, da su sitni igrači. Zašto on beži? Pa beži zato što kaže to država, ta društvo, ta Britanija, kaže mi poštujemo pravila igre i kod nas ne možeš izgubiti imovinu ako si je regularno stekao nasilno.
Pa mi u naših gradova imamo na trgu, probušen kamen kojim smo u 12. veku vezali dužnike koji ne izmire svoju obavezu roku. Pa ih zavežemo i svi kad idu pa ih gledaju. Zato Luškov, naš veliki prijatelj, tako da ima on je u Kensingtonu. Svi ovi Rusi su tamo, svi Indusi tamo, svi su Arapi tamo. Zato što Englez, šta ima Englez kao proizvod? Lakše samo sačuvati malo, pare u ovom domu nego... Ne, šta je Englez ima kao proizvod? Znači, 1800. godine Britanija je imala najsavršenije tehničke proizvode, najbržu lokomotivu na svijetu, proizvodila su u Engleskoj, najbolji automobili na svijetu, proizveđeno u Engleskoj, najbolji štofovi na svijetu u Engleskoj. Danas šta proizvodi Britanija i šta prodaje? Ne proizvodi se više Jaguar tamo, ne proizvodi nikakve lokomotive, nikakav cement, ništa. Tamo se prodaje jedan proizvod koji se zove engleska civilizacija, engleska država i engleski jezik i engleske institucije. I svi ovi što nešto otmu, pravo ili krivo, nose to tamo. Zato je to najveći proizvod. Jer je ovde, tamo na sigurno. Ne, ne, a ovde? Ovde se bave proizvodnjom države, njenom kreiranju. Onaj ko nema drugog posla, ko se pokazao neuspešan zubar, veterinar i tako dalje, on, ja znam moji student, po ovi što loše uče, oni samo se mumaju po nekim forumima. Ja gledam na televiziji, jedan student koji je padao kod mene 5-6 puta, on nosi zastavu revolucije i bolonjske deklaracije. On nosi. Oni koji su dobri, oni pokušaju nešto da nauče i oni pokušavaju da se nađu neko regulaciju. A neki tvoj najgori student postao neki ministar, neka vlast. O, pa to se podrazumeva. To se podrazumeva. Spontano, Zoran. To se podrazumeva. Evo, vratimo se samo još nešto, mislim. Uzmimo najumnije srpske ljude. Mi smo narod detiljasti. Mi smo adolescenti. Mi tražimo tatu. Da nam neko reši pitanje. Pa ovi kažu tata je u Moskvi ili tata je u Vašingtonu. Nema tate, samo postoji interes. Valjalo bi i mama da se... Ako jedan... Da, mama je Angela. Pa dobro, dobili smo mamu u Evropi. Dobili smo mi. I tatu i mamu. Jedan narod... Čekaj, samo malo svetu mi živimo. Jedan narod... Mama je Angela... Koji a tata je Vladimir druge. Putin, je li ne, tako ne. Od prilike? Da, tata je Putin. Jedan narod koji tražeći druge, tražeći pokroviteljstvo, izgubio je sebe. Uzimamo najpoznatije Srbe. Ko je nama kriv? Pa nema Tito, nije nigde popularniji nego sad u Srbiji, evo Dinkić Tvrčaj, samo će Tita sad da sledi. Da. Znači, ko je nama kriv? Najumniji ljudi ove zemlje, ne ovi današnji, kako su završili? Ko je nama smetao da najveći pisajući filozofi bili su protarani iz ove zemlje? Pa je protiran bio Sterija 928. Znači najpoznatiji Steriju su... 800. Ne, ne, 1800. Steriju, prvog su Steriju isterali. Sad. Pa Nušića, pa Dučića, pa Rakića, pa Crnjanskog, pa ovo. Nema koga nismo oterali. Razumijete? I svi su bili izdajice. Svi su bili izdajice. Ne, ne. I kad vi sad čitate Nušića, iz 30. godina, pa to je isto, ko da je danas bio. Pa gledajte Belu Lađu. Pa e. Sve vam je to tu. Znači, mi smo tražeći da nam drugi reše pitanje izgubili sebe. Mi moramo sebi postaviti jedno osnovno pitanje. Osnovno pitanje i pokušati naći neki konsenzus da se na njega odgovori. A to je, da li mi možemo napraviti malu, nekorumpiranu, efikasnu, održivu, civilizovanu državu koja će stimulisati, a ne preraspodeljivati. Koja će reći, oni koji su najbolji, treba nam 100 lekara, to ćemo imati 100 vrhunskih lekara. Nećemo imati 100, treba nam 100 inženjera, imat ćemo 100 vrhunskih inženjera. Treba ćemo na 100 dobrih oficira, pa kao te velike vojvode, kažem, oni su školovani u Saint-Cyru, školovani su u Berlinu i tako dalje, školovani su u Moskvi, u redu, sve. Da vidimo šta ćemo njima dati. Pa ćemo tako, pa ćemo odrediti da onaj ko se bavi tom proizvodnjom, da ima javnu odgovornost, moćemo ga poznati imenom i prezimenom. Zašto mi ne uvodimo jednu jednostavnu stvar? Da političari, drugo su vođe političke, evo, sede preko puta mene, i oni ljudi imaju proizvod svoj, ne, ne, pa imaju svoj proizvod, imaju svoju prezentaciju, sve to u redu. Vi imate čitav niz, jednu bulumentu ljudi, kad se završe izbor, vi ne znate ko njih dovede, odakle i dovede. Zašto mi ne uvedemo personalne izbore, da Pera Perić u izbornom okrugu X mora on da dobije izbore. Ne ovako se sačudimo ko je koga doveo i tako. Evo, Zoran, profesor je počeo da... Neću više. Profesor je počeo da govori program nesvestan toga. Moje buduće partije.
Jedna od najvažnijih stvari je reforma političkih institucija upravo u tom smeru. Da se, recimo, srpski parlament ne bude 250 poslanika, pošto je to nepotrebno. Da bude 150 poslanika, ne toliko zbog same uštede, nije to neka velika ušteda u novcu, ali je to smanjivanje bahaćenja, što je mnogo važnije nego tih par desetaka miliona evra koje će se smanjiti. Važne su i pare, ali je ovo važnije. 100 od tih 250, od tih 150 poslanika treba da bude birano na direktnim izborima. To znači Srbija sa 100 izbornih jedinica, gde se jasan kandidat, Dragan, jasno kandidati imenom i prezimenom. Iza nas stoji sitnim slovima napisano i iz koje smo stranke, ali ljudi vide da glasaju za nas. I kad izaberu nekoga od nas dvojice, onda znaju ko je njihov poslanik. A ne neko sa bilborda u Photoshopu sa nekim kezom koji nikad ne može da sam stvori, nego samo u Photoshopu može da bude tako lep i nasmejan i pametan. Onda glasaju ljudi za njega, ni kad mogu da ga sretnu na ulici, a kamoli da ga nešto pitaju. Onih 50 dodatnih poslanika će biti birano, treba da bude birano iz, znači proporcionalno kao i do sada, da bi se korigovao sastav poslaničkog kluba kao posledica direktnih izbora. Može se desiti da budu sve muškarci izabrani, treba da bude tu i neka žena. Može se desiti da budu svi iz provincije, treba da bude neko iz Beograda ili obrnuto. Znači, to je korekturni faktor. Vlada Srbije treba da se formira po kancelarskom sistemu. To je, jeste to i nemački običaj sada, ali recimo tako se formirala i savezna vlada SRJ i poslednja i ona pre toga. To znači da predsednik vlade, mandatar, dok još nije predsednik, predloži sastav vlade. Skupština glasa za taj sastav, a nakon toga on može da smenjuje ministre po svom nahođenju. Ne mora da pita Skupštinu i ne mora Skupština da smenjuje pojedinačnog ministra, nego on sam. Šta dobijemo time? Dobijemo time da se smanjuje mogućnost feudalizacije vlasti, dogovora, kompromisa onih truli gde daj ti meni dva pomoćnička mesta, jedno ministarsko, ja tebi dajem tri ambasadorska i dva u upravnom odboru, a još ćemo nešto i u kešu da posle prebijemo. Znači, kad imate kancelara... Ti to govoriš iz ličnog iskustva, to stvarno tako radi. Kad imate, u moje vreme to nije bilo, naravno to ne prebacio niko i da ne pričamo o tome. Nije bilo keša. Da, kažem. Nešto malo keša bilo. Svako ko... Posle je keš došao. Znači... Nemoj. Znači, možete da pravite svinjariju od čega god hoćete, ali time nećete da pomognete nikome. Znači, dok se u Srbiji politika vodi sa aplauzima na dugme, sa poslanicima na dugme, sa novinarima na dugme, sa profesorima na dugme, sa opozicijom na dugme, onda ćemo biti u stanju u kome smo sada. Znači, kad se priča nešto ozbiljno, treba se nešto dokaže ili ne. Ja za svakog od vas mogu da kažem da ste lopov. I to je uopšte teško. Samo je to besmisleno. To je besmisleno. Ja, naravno, nikome nisam rekao to, a pitanje je da li se kralo u moje vreme, da li je bilo tog nameštanja, moj odgovor je ne. Ako neko ima bilo kakav dokaz, sumnju da je bilo nešto od toga, neka lepo kaže. I ovde prisutni, a i oni koji nisu prisutni. Prema tome, ja sam prvi... To će Vučić, koliko mi se čini. Ja sam prvi premijer koji je tražio da se raspusti parlament, odnosno skratio mandat svoje vlade, zato što sam rekao da parlament više ne može... I Koštunica je to uradio. Ali ne iz tih razloga. Zato što parlament ne može da više donosi odluke koje su usmerene ka reformskom cilju. Da je bilo želje da se drži vlast po svaku cenu, ta vlada je mogla da opstane još dve godine, tako da se utali sa nekima, sa socijalistima tad recimo, jer su bile ponude, i da za neke smešne pare koje je plaćao neko drugi. Pa ve, imate Baneta Ivković. Evo, Zorane, konkretno. Ti si mogao da ostaneš na vlasti za male pare. Za... Koliko para? Pa nije hteo za male para. 50.000 evra... Da, evri su bili veći. Za 50.000 evra si ti... Mesečno... A mesečno, a ja sam mislio da... Rekao mi je jedan mešetar da kao, eto, imao bi tih 25-26 glasova, a... Samo kad bi, recimo, oni su sad stranke u problemima, nisu plaćali struju godinama, nisu plaćali ovo, tralala, pa kao kad bi oni dobili mesečno po toliko iz nekog izvora, oni bi bili lojalni. Ja sam rekao, hvala.
s njima, znači da sa onima koji su uništili Srbiju, sad treba da reformiše Srbiju. Pa to možda bude samo istorijsko pomirenje. A šta ste radili sa Banetom Ivkovićem? Dačića i Tadića, inače, pošto to se nije desilo u moje vreme. Dobro, šta ste radili sa Banetom Ivkovićem, pošto ste toliko opošteni, principijelni i tako dalje? Šta ste radili sa Banetom Ivkovićem od 2000. godine, od decembarskih izbora? Gospodin Ivković je hteo, koji inače vi ga sad ne volite, pošto je on sad u stranci ovih vaših bivših stranačkih kolega naprednjaka. Ne radi se da li ja nekoga volim ili ne volim. Mislim da je to razlog. Inače, ništa, naravno, Ivković nikad nije glasao ni za jedan predlog vlade. Tačka. Šta kažete? Ni za jedan predlog vlade nikada nije glasao o Ivković, a vi izvolite... Meni je drago što sam... Dovodili ste ga, pa dovodili ste ga kolima u Skupštinu samo kad treba da se glasa da bi digao ruku. Meni je drago što ste vi prepoznali... Bili smo zajedno u tom parlamentu. Prepoznali hrišćanstvo, pa sad krstite, bilo je krajnje vreme. Pa dobro, ali prvo ja nisam bio... Ja nisam bio zajedno sa vama u tom parlamentu, nisam bio u parlamentu Srbije. Vi ste kao član vlade. Ja sam bio u Saveznoj ove Skupštine. Nisam bio ni član te vlade, znači sve ste pomešali. Sve ste pomešali. Kako niste bili? Ja nisam bio... 2001. godine. A sam bio u Saveznoj vladi. Pa ja sam bio u Saveznoj Skupštini. A Ivković je bio u Republičku. Ajde da ne mešate mnogo. Ali je bio u Veću Republika, to je delegacija. Ja nemam stvarno da vas edukujem. Ajde pričamo o... Znači, ta vlada je mogla da traje, naravno, nije trajala zato što je izgubila svoj smisao. Mangupi iz DOS-a su krivi za to što je pala vlada. Nije kriv ni Milošević, ni Šešelj, ni Pera, ni Mika, nego mangupi iz DOS-a, grupa neodgovornih pojedinaca koji su u tom okupljanju svekolike srpske opozicije ušli tu lopatom i onda su hteli da to naplate. Dobro, Zoran, niko ne veruje poslije svega da je tvoja vlada pala zbog tvoje svađe sa Bobanom Morovićem. S čim? Sa Bobanom Orlićem. Nije on bio jedini. Ne, nije to bila svađa, nego je on tražio pare isto. On je tražio novac da bi bio lojalan. To je krivično delo. A i sad da, pa preko mešetara. Nije mu čovjek dao. I naravno, pa naravno, pa svi su davali. Ne, on je činio krivično delo, jer je tražio. Svi su davali i pre toga i posle toga. Jedne, znači, samo u to vreme se nije davalo. Daje se i dan danas. Davalo se i u vreme do 5. oktobra. Ajde da se sad tu ne išuđemo. Bilo je govore da su radikali Miloševiću prodavali pobede na izborima. Dragane, ti to znaš. Još bi oni udarali u šerpe i zviždali da nije Srpska radikalna stranka kontrolisala izbore. Istina da je Milošević vama ostavljao pare da im prepustite pobedu na benzinskoj pumpi na izlasku iz Beograda, da vam je 20 miliona dao. Šta, na izlasku iz... Na svakoj pumpi. Je ostavljeno radikalima par. Ma da, samo dođete tamo, torba, uzmete i nema nikakvih problema. Keš. Ma da, nije bio nikakav problem. Profesore. Ali molim vas, ovde postoji jedna stvar koja bi ipak trebalo da, radi javnosti, govori se o tome da su oni koji su u velikoj meri oštetili svoju državu i svoj narod tako što su u uslovima koji su tada vladali, praktično opljačkali svoju državu, pobegli iz te države sa svojim kapitalom. I to je objektivno veliki problem Rusije, što otprilike 100 najbogatijih Rusa ima više para nego što je brutonacionalni proizvod Rusije. I što se to nalazi na strani, zato što se tamo nalaze i njihove porodice, deca se školuju i tako dalje. Ali to je problem koji treba da rešava Rusija. Ali uzdizati Englesku na takve visine, oprostite, profesore, malo bi, molim vas, samo to što da oni imaju uređenu državu i to uređenje je počelo od 1211. godine, od Magnu Cartu Libertatum, tačno, molim vas. Ali postoji jedna stvar koja je izračunom koliko je Engleska opljačkala svet u vreme dok je bila kolonijalna sila. Ko to danas... Dragane, pustimo Englesku, pustimo Rusiju. Ko je opljačkao Srbiju? Srbiju su opljačkali u najvećoj... Nema, nemoj se da povdira. Ja sam osoba neutralna politički. Ja imam svoju profesiju. Moja profesija je da služim kao profesor, da kažem šta mislim, pa neko ako hoće da kaže tačno je tačno, ako neće, nikom ništa. Znači, ja...
Ja sam samo ovim hteo da kažem, ja to svojim studentima često teram i da čitaju, nažalost neće. Ima jedna odlična knjižica koju bi svaki naš političar trebao da pročita, ako već nije. Napisao je naš čovjek, Pekić je to napisao. Zove se Sentimentalna povest Britanskog carstva. Ja samo pokušavam ljude da navedem da mi postavio sam pitanje kako jedan mali narod, jedan ostrovski narod, jedan narod je nametno se da već stotinama godina da pljačka druge. Pa nije, pljačka jeste nemoralna. Ali zašto oni pljačkaju, a mi smo opljačkani? Razumete? Zašto? Ko je on? Zato što imaju organizaciju, što su jači. Što njih deset ode pa nađe izvor Nila. Pa nađe izvor Nila. Ne, pa zašto imaju neki cilj? To u Srbiji, mi se stalno kukumavčimo. Zašto smo mi opljačkani? Da strane banke nas pljačkaju, strani kapitalisti, domaći, tajkuni, ne znam ko ste. To je tačno. Opljačkani smo od svih ovih banaka koje su došle od 2001. godine. Ili umo svojih prostora je Njegoš, koji je rekao, vuk na ovcu svoje pravo ima, ko tirjer ne slaba čoveka. E sad, mi mjesto da kažemo, da se pravdamo time što smo opljačkani, a jesmo, mi da pitamo sebe zašto se to nama desilo? Pa ko nas je opljačkao? Da li Englezi ili naši sugrađani kojima su tu dali? Ne, Englezi su nas samo bombardovali. A zašto mi njih nismo bombardovali? Razumete? Evo, Vojislav Šešelj je predlagao bombardovanje i Londona, i Pariza, i Tokija. Mariće, i vama nešto pamćenje baš nije. Bilo je vezano... Čekaj, Vojislav Šešelj je predlagao da se bombarduju sve evropske prestolice, da se reši srpski skup. Prvo, naše rakete nisu mogle da dođu do Londona. A što naše ne dobace, a njihove dobace odakle nas gađe? Pa zato sad postavljamo... Srpski odbrbeni pas, to je isto bio projekat vaše stranke. To je bio Vukov. SAP. To je bio Vukov. Vukov. I koliko mi se čini, u Nišu je napao Borisa Tadića. Ovaj nesretni... Koji taj pas? Srpski odbrbeni pas. Da, taj koji je bio na tim. Jer on je bio dresiran da prepozna one koji nisu prijatelji. Nisu dobri Srbi, da. Znači, to je nivo diskusije. Tako nam je... treba da bude. Imate Drecu na koje je sad predsjednik odbora za Kosovo u Skupštini Srbije, koji je pred bombardovanje, ja sam to vidio u emisiji koju sam gledao, pitao je dobro kako mislite da se mi odbranimo od tih, mislim, naravno, jasno je ko je tu u pravu, ali oni su jači, kako mi možemo da se odbranimo od te avijacije, pa on kaže, pa mi ćemo da ih pobijemo sa našim ovim protivavionskim sistemima, ruskim, i vidimo šta smo tu radili. A onda ga pitao, šta ćemo sa teledirigovanim raketama koje dolaze, koje idu ispod radara, koje ne možda otkrijete? On kaže, mi ćemo na prokletijama da razvučemo mreže, pa ćemo zakačimo balone, da te mreže stoje... A to stvarno on pričao ili neko kaže da je pričao? Ja to gledao. On lično priča. On lično priča. Svaka čast, pa je li uvatio? Genije. Potpuni genije. Pa ja ga pitam šta je uhvatio za... Treba ipak da zovnete Drecuna, pošto ja od onog bureta nemam baš potpuno sigurnost u neče priče. Sada ako je pitanje da mi, koliko je ovo, 12 godina posle 5. oktobra, 20 i nešto godina, 22-23 godine posle dolaska Miloševića na vlast, ponovo pričamo o politici na način ko će kome da dobaci neku provokaciju, a ko će onda da pritisne dugme da ove ljudi počnu da aplaudiraju. A zašto je to tako? Zašto je u Srbiji nije promenio? To je Mariću pitanje i za tebe. Ja sam učinio šta sam mogo. Ne postoje u normalnim... Ti to dugme držiš. Ne postoje u normalnim državama. Slušaj, Zorane, bila je druga podela vlasti u Srbiji. Drugi su upropašćavali narodu život, ja sam narod samo zasmejavao. Toliko sam mogo da uradi. Moje moći su bile toliko. Nažalost, nisi jedini koji je zasmijavao narod. I za razliku od tebe koji si duhovit, pa si ljudi smijali zato što ti... Evo li, lepa. Duhovit. Ne, više što sam lepa. Bilo je puno ljudi koji su zasmijavali narod zato što su smešni. Zato što su nedostojni nekog drugog odnosa. Ali, ako bilo šta pomaže... time što ćemo sad i dalje da se služimo lažima i podmetanjima, ako to pomaže da se Srbija krene napred, mi nemamo problem. Imamo toliko političara, naših kolega, koji su spremni da lažu, da lupaju gluposti, da izmišljaju svakake nemoguće stvari, da Srbija će biti prosperitetna zemlja za 3 meseca. Ali naravno nije tako. Ovde treba početi da se radi nešto.
Da li je normalno da u državi, gde vam dođe jedna politička stranka i kaže mi ćemo da napravimo kanal Vardar, Morava, Dunav i da to brane ozbiljno, kao nekim ozbiljnim argumentima, da niko ne pita, izvini genije, a gde je taj Vardar u Makedoniji? Pa kako ti misliš da praviš u Makedoniji taj kanal? A zatrpani su nam kanali u Vojvodini koje je prava Marija Terezija i Josip Broz Tito. I nije ih zatrpao niko van Vojvodine ili van Srbije, nego ti ljudi sami. Znači, lako ćemo da se mi prebacimo jedan drugome ovo ili ono, najviše laži, nego ajde da počnemo da radimo nešto. Znači, pošto samo izvini, molim te. Ja ne bih voleo da mi ćemo da kukamo, nas trojica možemo 10 dana da kukamo i svako od nas može da kuka, to nam je nacionalni sport. Ali ajde da vidimo da li nešto možemo da učinimo. A jeste mislio da može da se uradi? Naravno da može, ma može i dan danas. Može i dan danas. Bilo bi urađeno više od toga da je bilo više vremena, da je bilo manje mangupa u tom DOS-u. Naravno da je od početka bilo jasno, ali neke osnove su postavljene tada. Govorimo o tome da se ne krade na izborima, nego posle izbora. Sad treba da rešimo kako da se krade posle tih izbora. Tako što ćemo da napravimo ozbiljne institucije. I prvi korak je da se napravi ozbiljan parlament tako što ćete glasati za ljude koje sutra možete da proverite. Kad vas lažu, znate gde stanuje, znate u koju pekaru ide da kupi hleba, ako kupuje hleba kad postane vlast, pa onda uhvatite za uvo pa kažete šta si mi lagao, što sam ja dao tebi glas za priču o tome 400.000 radnih mesta, otvaranje ovoga, čuvat ćemo Kosovo, Crna Gora će biti ponovo sa nama, tralala, tralala, sad nema ništa od toga. Mi imamo pet izbornih ciklusa. Tadić izgubio vlast, nema sista kritikovati ga sad. Tadić izgubio vlast potpuno zasluženo, ali ovi što su došli, ovi tvoji što su došli posle njega, su isto to. Isto to, samo što imaju malo goreg stilistu. Ovi bivši moji su bar imali boljeg stilistu, pa su znali da se obuku, a ovi tvoji ni stilistu nisu mogli naći. Ja poštujem, nemojte molim se, nemojte molim se. Ovo nije na dugme, baj. Političarima aplaudirajte kad urade nešto dobro. Nekad kažu nešto dobro. Svako može da kaže da se smisli 5 dobrih nekih rečenica i da bude, ono, ljubi ga majka pametan, ali treba da uradi nešto. Ja sam u politici bio aktivo jedno 12 godina, ozbiljno. Od toga jedno 7 godina sam bio na raznim tim nivoima vlasti. Nisam zadovoljan tim što je učinjeno za to vreme dok sam ja učestvovao, ali nemam ničega da se stidim iz tog vremena i postoje rezultati koji su ostali kao neka mera vrednosti da se tad nešto dobro radilo. Ponavljam, nisam zadovoljan svime što je učinjeno i ponavljam, ne zaslužuju političari aplauze. Ako hoćete da ih pohvalite, onda glasajte za njih na sledećim izborima. A da ih aplaudirate, da im dajete... Ako hoćete da ih pohvalite, Zorane, glasajte protiv njih na izborima i spasite Srbiju. To je tako bilo. Ne, ne, ako su dobri, glasajte za njih. Ako su loši, glasajte protiv njih. Profesore, kako će se promeniti taj način mišljenja? Kad ćemo mi da se prihvatimo rad? Taj koji Srbe vrati radu, taj je politički propao. Zato sam ja to rekao, ne da hvalim Britaniju, nego da postičem na razmišljanje zašto se to kod njih desilo i opstaju, a zašto mi stalno imamo problem. Mi stalno imamo problem. Nije to samo sad ovo što se desilo. Nije samo 90. Mi 60. godine imamo problem. Mi od 45. godine imamo isti problem koji se samo zataškava. Ja sam napisao jedan tekst koji se može naći na internetu, koji dokazuje da je to sistem autodestrukcije. Autodestrukcije. A kada će to propadanje da se zaustavi, konačno? Novi političari obećavaju. Znate kako ide? Ono ide, sad je opasnija situacija što sad imaš genetsko propadanje, više ljudi umire nego što se rađa. I ima taj problem, dijaspora više neće davati pare, pošto imamo daleku dijasporu. Profesore, da li možeš da nam objasniš kako je moguće da recimo ni jedna generacija, ni u Srbiji, ni u Jugoslaviji, nije uspela da izveze toliko koliko su naši gastarbajteri slali svojoj unesrećenoj braći u domovinu. Znači, ni dan danas se to nije promenio. Znači, ni jedna zemlja narušene Jugoslavije nije uspela da izveze toliko koliko su ovi slali iz inostranstva. Ja sam to pokušao, ali izgleda neuspešno da kažem. Znači, vi imate čoveka biološki, genetski i tako dalje.
Imate čovjeka kao socijalno i političko i moralno biće. Ovo je tako kako jeste, taj narod ima te kvalitete. Kad je individualno, mi samo uspijemo u individualnim sportovima. U kolektivni ne uspijemo, jer nemamo... Uspijevali smo u Jugoslaviji. Pa retko, retko, individualno ili skup individualaca. Dobro. Znači, čovjek ima neki potencijal. Ti si čoveka stavio u neki sistem tamo u Philipsu i on tamo ima produktivnost. Vratiš ga ovam u prvu petoletku, nema produktivnost. Zato je društvo velika tekovina. Mi se nismo nikada time bavili. Nismo pokušali da uvezemo te institucije. Nisu se primale ovdje i tako dalje. I neke bazične stvari, to dugo mora da traje. To dugo mora da traje. Dugo. Nije ima li neko ekspres lonac za rešenje za Srbiju danas? Pa, ali važno je odakle se počne. Ja mislim, ja jedino vidim da se počne, što kažu, od obrazovanja kao baze. Da ti u školi... Da što učiš... da ide u školu kad su takva bogatstva stvorili ljudi bez ikakve škole? Pa jesu, ali ti ljudi, sad vi se šalite malo, naša elita, poslovna elita... Nažalost ne šalite. Ne, naša poslovna elita. Ja sam držao jedno predavanje gdje su oni skupili, ja sam im tamo rekao, to je bilo 56 godina. Ja kažem, ljudi, vi da ste čitali knjige, morali ste naučiti u knjigama, pa i u ovoj sentimentalnoj povijesti Britanskog carstva, da je jedna stvar zaraditi novac. To nije toliko teško, pogotovo u hajdučkim vremenima i u hajdučkoj državi. Problem je sačuvati. Pa sam navodio primjere Dedinja. Tamo možeš imati decu, ali ne možeš imati unuke. Toliko ćeš održati se u kući. Znači, jedna je stvar kad Englez napravi sistem. Ako pirat otme u 17. veku nekome pun broj zlata, što su Englezi radili, a uživa efekte toga od 21. A kod nas otmeš pre 3 godine, pa to onda zatvore. Znači, ti moraš napraviti sistem u kojoj je prvo komforno posjedovati. Pristojno posjedovati. To je bio sistem, ali puko. Pa nije, pristojno posjedovati. Nema više šta s otim. Ti praviš sistem gdje se samo ljudi bore za kutlaču, a kazan je prazan. I prisustvovat ćemo tome ne samo sada. Za 5 godina bit će drugi neki u pitanju, tako dalje. Zato što je taj sistem preraspodele, ne stvaranje. I narod ima jednu neprijatnost. Kako je moguće da su socijalistički direktori bili sposobni i izvozili su Evropsku uniju nego što su naši moderni biznis? Nisu bili sposobni. Ko je izvozio Evropsku uniju? Velika je bajka. A tadašnje firme, konfekcije, Simpo. To je bajka. To se radio lom poslovi za 2 evra. To se izvozilo Rusima. 2 evra po odelu samo za ruke. I problem je za Ruse sada sljedeći, što u Rusiji tamo košta na vranje. To smo bili na jednoj emisiji kod tebe. Mogao si prodati 5 miliona cipela. Mogao si tada takvom Sovjetskom savezu. Taj Sovjetski savez više ne postoji. Ja sam kao student primjer svojim očima video kad sam 71. godine bio u Moskvi i video sam tu ogromnu robnu kuću koja je sad najskuplja radnja na svetu, je ta bivša komunistička robna kuća, neki gum. Čitava ona strana preko puta Lenjina. Kad su stigle cipele iz Jugoslavije, narod kad je jurno ne pita on za broj, koje je uvatio te izdeo. Da li je leva, da li je desna, nema veze. Na Crvenom trgu oni u 44 traže 42 obrota. Sada u tim radnjama, sada za vreme Vladimira Vladimirovića Putina, u te radnje su cipele po 3-4 hiljade dolara. Jedne, mislim par cipela, ne jedna. Nema nikakve gužbe. Zna se tačno ko je koji broj. Nije to više kao one srpske cipele. To je u Moskvi sada. Šta je naravučenije? Naravučenije da nema više tih kupaca u Rusiji za ovu našu robu. Čekajte, da se promenilo tržište. Čekajte, to je sasvim normalno. I sad ovi Rusi... Potpuno su drugačiji uslovi, odnosi. Šta hoćete tim... Mi smo nacija, velika nacija. Rusi su velika nacija. A što Srbi nisu velika nacija? Dovoljno je šta smo... Čitao sam u ruskoj štampi, kažu i Rusi da smo mi mali narod, Dragane. Ovo je smak sveta. Ne, ako može da se završi samo misao. Znači, ja mislim da su Rusi veliki narod, da veliki narodi traže sledbenike, ne prijatelje, da veliki narodi nameću svoje... I Rusi hoće da penetriraju svet, to je pozivno. I sada vi imate na engleskom šetalištu u Nici, gdje su ruska emigracija 18. godine, gdje su najbogatiji Rus danas. Njih ovo ne interesuje uopšte. Njih interesuje globalno. Zašto je carizam ruski jedino moguće? I tako dalje. Možemo mi o tome mnogo debatovati. Ali mi tu robu što smo imali, tu robu, mi sada prvo tu robu nemamo, a da imamo takvu robu, nemamo kupce. Drugo, sada se okrećemo istoku.
Nema više u Iraku niko da radi dok Amerikanci ne kažu Bechtel radi. Nigde, ne samo u Iraku. Nigde. Nigde. U Libiji nema. Drugo, nisu to tako bili rentabilni poslovi kako neki sad govore. Ostali su dugovi neviđeni, ostalo je neplaćeno, ostalo su problemi, prevareni su ljudi i tako dalje. Nije to, mi nikada nismo hteli, ozbiljno ovo što kaže gospodin Živković, mi smo samo vodili jednu debatu, mi nismo uredili naše političko tržište. Ovde se ne zna šta je politički proizvod. Ovde ti prodaješ jedno, ono je nešto sasvim drugo. Ja naš politički život upoređujem sa prevarama reklamnih. Kaže, kupi ovo, kad piješ, mršaš, a ti se udebljaš. Oni kažu jedno, rade sasvim drugo. I kao turbo šlang, tako je turbo politika. Ja ne želim u tome da učestvujem. Ja se želim da obraćam pojedincima u školi, kaže, deco, hajde da razmislimo da ima smisla učiti. Da je to pitanje odgovorim. Ako vi dolazite u školu sa uverenjem koje vam je napravila televizija, ovo ono, da nema smisla učiti, da su samo štreberi i budale. Nema toga društva. Za večeras toliko, ovo je bila Ćirilica, nastavit ćemo ovakve razgovore. Jel možemo mi sad tebi da tako što...